Miona Jovanović, Stanislav Krofak, Pantera su sinoć u hotelu Van Elite tokom medenog meseca odigrali igru istine, gde su jedno drugom sasuli lice sve što nisu mogli zbog Nenada Aleksića. Zašto si uzimala moj telefon, a ja ti nisam dao da uzmeš? Što nisi? Šta si našla u njemu? Upitao je Stanislav. Vidi, svašta sam našla. Poruke sa ženskim osobama, javljale su ti se devojke, a ti si brisao poruke. Na moje oči si brisao, dokaži da nisi odgovorio kad si obrisao, rekla je Miona. Nisam ja njima nikada odgovarao na poruke, rekao je Stanislav. Ja mislim da puno gore što ti on radi. Ti dok nisi živala kod mene nisam znao da će odnos biti 100% čvrst i zato sam to radio. On te sramoti na televiziji, govori ti katastrofalne uvrede. Nisi ti malo umna da ne kontrolišeš neke stvari. Tvoje samopoštovanje srozao je na minimum. Svaka osoba koja ima razum vidi da to nije normalno. Ja ne mogu da te prepoznam sada i kad si živala kod mene. Ta divljačka ponašanja od tvog dečka su mi katastrofalna. Nisu oni papci, već su mi slali istinu. Da li je normalno da neko spominje bivšeg, ta ljubomora i ti prebačaji? Ne mogu da verujem da neko može dopustiti takvo poniženje, rekao je Stanislav. On je možda jedina osoba koja veruje da će to sa nama biti okej kad izađemo napolju, rekla je mi ona. Od svih ljudi na svetu samo on u to veruje. U to vreme kad sam tek krenuli, viđala je sam bio u odnosu sa Leom. Ja sam zbog tebe ostavio Leu i to nije bilo sigurno. Da sam hteo nešto sa drugom, bio bih. Ne bih ostao sa tobom, rekao je Stanislav. Ti nisi pratio reality i ustaješ tako pametan da govoriš da te je vređao, rekla je mi ona. Ja sam prvo bila prijatelj sa njim i onda sam mu pričala za moje nepoverenje. Ja sam mu pričala za swingera i da li mu je to normalno. Ja sam te branila svaki put i rekla sam da ne priča ništa o tebi. U početku smo imali svađe jer sam te ja branila i onda ustaješ i ti govoriš da sam dozvolila da me platiš, rekla je mi ona. Meni nije normalno da on tebe vređa, da ti govori takve stvari. Ja bi ga odmah ostavio. Ne znam kako neko može biti u odnosu da neko upravlja sa tobom, rekao je Stanislav. Mi smo bili svi u Sapereu jedne večeri, a pored u Sapereu je bila jedna ženska i druge. Je okačio story i napisao full house. Približio snimku i došao kod nas svih i svi podelili story kao i ja. Odmah sutra ujutru novinari objavili kako izlazim po splavovima sa devojkama. Onda sam ja imao grižu savesti i pokušao sam sve načine da ti pošaljem poruku. Onda sam ja išao na svaki način da ti pošaljem neki znak. Onda sam se setio da stavim medu i negde da se napiše Bebeks, da se setiš od mene, kao da šalje Danica, jer moje stvari nisu hteli da unesu. Ja šta da uradim, nisam znao. Uzmem dron i dođem tu, napišem flamasterom za tebe i onda sam ga pustio. Ostavio sam telefon i slika mi se izgubila. Nestala mi je baterija i tad su me videli ovi iz obezbeđenja. Ja sam morao da odem, rekao je Stanislav.